zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim ispred Udruženja građana Ternipe koji je partner u ovom projektu i zahvaljujem se našim partnerima koji su prepoznali naše organizacije, naravno gradskoj upravi koja također prepoznaje kapacitete Udruženja građana Ternipe. Kao što ste u dosadašnjem izlaganju mogli čuti da ovaj program donosi dve komponente, komponentu zapošljavanja i komponentu socijalne inkluzije. I ono što Ternip uvek radi jeste da zagovara strateška dokumenta, učestvuje u radnim grupama, implementira. Upravo ovaj projekat je sinergija implementacije svih naših strateških dokumenata na lokalu, kao što je lokalni akcioni plan za decu, kao što je sada lokalni akcioni plan za unapređenje položaja žena, akcioni plan za zapošljavanje i naravno ono nešto što nas očekuje, što je takođe Ternipe zagovaralo, jeste strategija za mlade u Pirotu koja je veoma bitna. Tako da, kada je prosto stigao poziv za saradnju i sa svim tim ponudama ovog projekta, mi smo sa oduševljenjem prihvatili, jeste da je izazov, ali smatramo da u našem gradu imamo kapaciteta među mladima, jer upravo te radionice, te aktivnosti koje će se implementirati u Dobrosusedskom klubu su prilika da za sve mlade Pirotu koji žele da rade kao edukatori, radioničari, i eto, to je još jedna prilika prosto za njihovo uključenje. Ono što smo videli na filmu u gradovima gde već postoji dobra praksa, želimo da prenesemo i u našem gradu i naravno očekujemo saradnju svih institucija, tu su i škole, tu je i Centar za socijalni rad, nacionalna služba, ali pre svega kada govorimo o socijalnoj inkluziji, mislim na decu i mlade i podršku od strane škola, da upravo kreiramo neki program zajednički, odnosno na osnovu potreba mladih. Ovaj program je fleksibilan što se tiče socijalne inkluzije, tako da ćemo prosto osluškivati što to mladi žele, da li žele neke kampove, da li žele neke akcije, da li žele neki biznis, šta god. Osluškivat ćemo decu, koje su to njihove potrebe, da li žele neke kreativne radionice, da li žele izlete. Prosto ono što nema u školskom sistemu, kroz ovaj projekat želimo da obogatimo život i dece i mladih, ali i ostale kategorije, jer tu su nam kategorije i žene, i povratnici, i roditelji. Ovaj projekat prosto obećava kompletnu inkluziju. Kažem, izazov je, ali smatram da Pirot ima kapaciteta kako od same gradske uprave, tako da nevladinih organizacija i svih institucija i ustanova koje ovde posluju i nadam se da ćemo nakon 3 godine mi imati ovakav jedan film i prezentovati ga u drugom gradu.